Evo nas, da, kao što je Miloš najavio u našem segmentu, kada vas očekuju vesti, događaje, aktuelnosti, sve ono što se tiče showbiza i estrade. Tako je, nama se pridružuje naš kolega Goran Todorović. Gorane, dobar dan. Dobar dan. Zdravo, Gorane. Ja vidim da ste vi dobro, odlično. Nasmeno, veselo, vetro, nego šta. Ana, ti znaš da ja volim tvoje čuveno, ja sam Anda Mandić i čeka vas sa osmehom. Obožam taj tvoj osmeh, zaista svaka čast i volim kada si uvijek tako vedra i pozitivna i negde mi to i daje i... A čekaj, pa ja sam pozitivan čovjek. Ti si najpozitivnija ovdje. Dobro. Šalu na stranu, evo, krenut ćemo sa segmentom show biznisa, a ja ću vam samo reći da kada je reč o Zadruzi, ja sam siguran da vrlo rado svi čekate svake nedelje žurku u Zadruzi na kojoj se definitivno dešavaju stvari koje ne možemo videti onako i očekivati koje će se desiti u toku nedelje. Sve dok svim tim dešavanjima, godinama unazad jeste osoba koja je zadužena za dobro raspoloženje u Zadruzi, a to je Nenad Živić, poznati kao DJ Neba. Nebo, dobrodošao. Dobar dan, bolje vas našao. Dobar dan. Ti si, ja kažem, svedok svemu onome što se dešava u Zadruzi, ali pričat ćemo i o tome, samo ću predstaviti na brzinu i svoju drugu gošću. Svakako kada je reč i o Zadruzi, nezaobilazna tema jeste odnos Anelije Amić, Asmina Durđića i Stanije Dobrojević. Ko bolje će sve to komentarisati nego bivša prijateljica pomenute Aneli, koja će, ja se nadam iskreno, uskoro biti buduća zadrugarka. Ona je Edina Šerifović. Jeste, dobar dan. Edina, jako lepo prezime za početak. Pa hvala. Rekao sam da ćemo komentarisati zaista dosta aktualnih tema. Ti nemoj da se ljutiš, znam da dame imaju prednost, ali ja ću početi od Nebe, kako bi se Neba posle uključio u sve ono što ćemo komentarisati i pričati, a ti si mi stvarno onako šlag na tortu, jer sam i rekao, juče sam najavio da si ti stvarno specijalno iz Slovenije došla u našu emisiju kako bi otkrila sve ono o čemu drugi ćute i zaista si se dobro pripremila. Vidim svakakve dokaze imaš, ali o svemu tome ćemo pričati u toku emisije. Nebo, rekao ko tebe ću početi, ja samo mrmljam i pričam, a gosti nikako da reći. Nebo, preseče me. Nebo, jalo. Pored sebe, kako je vedar i nasmejan. Evo, rekao sam da si godinama unazad onako zadužen za dobru zabavu. Četvrta sezona, da. Svakog utorka te gledamo u... Svakog utorka, da, ali tu sam ja kao podrška tehnička vezana za muziku, šta god da oni rade karaoke, šta god da je vezano za muziku, tu sam kao podrška. Znači ti si non-stop. Pa, ma da. Da. Ajde za početak da mi kažeš... Ne, izvini, za početak da vas podmitim. Dobro, ajde. Da vas mito i korupcija nisu dozvoljene. Nije nešto spektakularno, ali evo izaberite. Hvala. Izaberite ko se nalazi u kojoj boji. Evo, može, ja ću ovaj. Nema veze, eto. Evo, budemo znači. Hvala puno, dobili smo lepe poklone. E sad možemo da počne. E sad možemo da počne. Sad je lakše. Promijeni pitanje. Ne, stvarno sam da onako... Kad si podmićen, daj nešto lakše. Evo, ti kažeš 4 sezone si unutra. Zanima me, šta je ono za 4 sezone što ti vidiš, a mi ne vidimo? Pa, pod broj 1 osjetim tu energiju. Dobro. To je pod broj 1. To je ono što nas sve, što ja kažem, radi. Ta energija koju osjećamo među njima i taj njihov kontakt sa nama. Pa svašta vidim unutra. Mislim, ono, ja se trudim da to, jer profesionalno se bavim ovim sportom i gledam da sve to ispoštujem, da se ne obaziram na neke stvari koje oni rade, ali vidim da svašta rade unutra, što i vi vidite. Mislim, ono, imamo 4 streama, imamo live na televiziji, tako da ljudi mahom, ajde kažem, nekih 70% vide u ovim pravima što se dešava. Kako reaguješ na tuče konkretno? Pa nemam ja šta tu da reagujem, ja samo pod broj 1 gledam da zaštitim sebe i opremu sa kojom radim. A oni unutra, pa ne, oni unutra imaju obezbeđenje, znaju svoje pravila, znaju za sankcije, koje god kiks da naprave, oni su sankcionisani finansijski. I oni se faktički bore za, ajde, svi žele neku popularnost, a i žele da budu finansijski potkovani kad izađu iz tog projekta. Tako da oni su svesni da svaki kiks koji naprave da je to... Će koštati... Da, imat će sankcije. Tako da, ali, izvini, dešava se da oni stvarno u nekim trenucima, što ja kažem, i mi kući pa i radimo, imamo telefon i 1000 obaveza, pa dođeš kući pa imaš neki konflikt sa ukućanima. A možete zamisliti njih 50, 60, 80 koji nemaju kontakt sa stvarnim svetom. I konstantno se usmeri jedne na druge, da. I onda dođe do... Ali kažem, ta energija unutra je pomešana i raspoloženje i dođe period svakome da se želi porodice, dece, prijatelja, a prinuđen si da budeš nekim drugim ljudima.
Tako da sve to, to je sve velika igrica. Ja njih razumem, to sam pričao i u prošlom, u prethodnom periodu kad god sam gostovao, da ja njih razumem da je teško unutra. Nije ni malo lako, mi to na televiziji što vidimo, a to njihova unutrašnja borba koju oni imaju, teško je. Da, gledali smo i u Zadruzi i stvarno je bilo na žurkama i letenje stolova, stolica, svega je bilo tamo, okršaja raznoraznih. Je li ti nekad neko oštetio opremu? Ne. Još bolje. Dešavalo se da dođu da pokušavaju da klikću tamo dugmiće to, ali ja već u startu njima objasnim da nema potrebe za tim, šta god da ih interesuje pokazat ću im. Jer oni dođu i vide, pošto tamo su dugmići u bojama, i njima je to zanimljivo, kao deca kad dođu u igraonicu, da oni dođu u klik, a uopšte nemaju predstavu da mogu, na primjer, sa jednim tim, svi kao prva asocijacija DJ-a Scratch, i svi to radi, i pošto na onim imamo točkiće, svi to kreću da rade, a nemaju uopšte predstavu o tome da jedan pogrešan potez može da se desi, da moramo da naručujemo novo opremu, je to. Da li te muvala neka za drugarka? Pa ne muvaju oni meni na taj način na koji možda se to u medijima predstavljali to, ali oni pokušavaju na taj način da od mene izvuku neku informaciju. Kako? Oni dođu do mene, a njih sve interesuje kako je svoje svetu, da su dobri, kako se slikaju. Ja to sve njih razumijem, ali ja sam pod ugovorom, tako da od mene nema... Ani ti ne smiješ da im kažeš ništa? Naravno, pa bilo bi stvarno suludo da ja dođem i kažem, ja rekao ti ovo, pozdravio te ovo. Bilo bi stvarno suludo, ali... Dobro, ali ajde, reci mi kad se završi zadruga, ko te od njih kontaktirao, muvao, s kim si pio kafu? Pa, na primjer, eto, od 5600 učesnika, sa njih 12-13 sam u kontaktu, eto. Jer oni svi unutar kad su, njih drži ta energija u hajpu su, i onda kad izađu već to imaju svoje obaveze, vrate se, neko malo zaluta levo desno. A pretenzije su nastale unutar, nisu nastajale naknadno? Ili ima neki koji su... Pa ne, na primjer, imamo iz prošle zadruge ljudi koji su non-stop bili pored mene i zašli su, nisu setili da me pozovu da me pitaju kako sam, ili tako nešto. Ali ovo što je te gore pitao, zaobilaziš pitanje, da li te neko muvao kad si izašao iz zadruge? Ne. Nije bilo ti? Izvini, nisam, nemam razloga da ne odgovorim o to. Nije, vidi, svi oni znaju da sam ja oženjen, da imam dvoje dece, ja to stalno stavljam u prvi plan, ne samo zbog njih, nego i ja gledam da ne napravim neki kiks, jer imam dvoje dece, ne želim to da nam kad porastu, da se stide ili da... Iako sam evo reality, iako znamo svi kako funkcioniše to i koji su profili ljudi, kako to sve ide, ja gledam stvarno da nemam kiks što staviti. Da, pametno, tako treba. Pored toga što profesionalno rekažeš 20 godina radiš kao DJ, 25, ajde, izvini, snimaš i svoju muziku, snimaš i svoje pesme. Ja bih voleo da poslušamo kako zvuči deo jedne tvoje pesme, pa ako može režija da nam to pripremi. A dok se to ne desi, evo da te pitam, kako si rešio uopšte da uplivaš sad u... Ajde, okej, vezano je sa muzikom, ali DJ negde pušta tuđu muziku i zabavlja narod na taj način. Tako, ali sa druge strane, ljudi koji rade kao DJ-evi drugačije doživljavaju, drugačiji odnos imaju nego kao konzumenti. Mi smo ti koji reprodukujemo muziku, ali mi otprilike, mi znamo šta žargonski radi ljude. I na taj način, mislim, ja sam rešio kao da, ovo nije prva pesma koju sam ja uradio. Ja imam dosta remiksa, dosta saradnji sa poznatim ličnostima i to, ali nisam imao prilike, od kad se zadruga desila, otvorili su mi se neki puti gdje se ja mogu da plasiram svoje pesme, svoje remikse, tako da sad mnogo brže i mnogo lakše ide nego što sam 20 godina unazad šuškao lagano. Ajde sad možemo da poslušamo poslednju pesmu koju si snimio. Vratili smo se u studio Neboje. Što da kažem, što bi rekla Marija Šerifović, ja ovdje ništa ne razumijem, da nema titlova. To je tačno. Ali, nismo baš toliko. Vidi, ovdje vrlo malo tune-a ima. Znači, vrlo malo. Inače, svi sad jedu na 80% guraju tune, tako da kogod uđe u studio sa tune-om, možeš da radi šta hoće. Ja sam ti folker, nema da mi zameriš. Pa dobro, to je nešto drugo, ali sad svi što rade tune je ono, bez tune-a ne ulazi niko u studiju. Znači ti nisi jedan od onih koji kao video može da snimi pesmu svako, pa kao... Pa ne, realno može svako da snimi pesmu. Znači, bukvalno, ja znam primjer iz 70. godina, znam ljude koji su radili, koji kažu, na primjer, mi spremamo pesmu u 2 mjeseca, uđemo u studiju i na 3-4 sad. On peva, ti sviraš i ako pogrešiš...
To je haos. A sad, bukvalno za jedno večer možda se uradi pesma, hiperprodukcija na sve strane. Ljudi, što ja kažem, klinci, da se ne uvrede, mlađi, prave bitove, bukvalno za par sati možeš dobiješ pesmu. E, ali ne znam, Gorane, da li si čuo šta smo mi sad komentarisali dok je išao spot, kako nije klasičan? Sve ono što je sada trend i što uglavnom vidimo u spotovima, ovdje se ne vidi. Mislim sam konkretno na tekst i lyrics video, ja sam želeo, nisam hteo sad. Spot u pesmi, potrudio sam se da nema spominjanja robnih marki, automobila, Kajle i to što je sad svakodnevnica, ne znam, narkotici i to što mlađa populacija voli i što je sad u trendu, nažalost. Nažalost, to je sad u trendu. Pričat ćemo i dalje, komentarisat ćemo stvari koje se dešavaju u Zadruzi, ali svakako bih voleo sad da se malo osvrnem i na Edinu. Edina, ti javnosti još uvek nisi poznata, ali ja sam siguran da će posle ove emisije da te itekako svi upamtiti i zapamtiti, da ćeš vrlo uskoro posle ove emisije ući u Zadrugu nakon što budeš iznala sve detalje koje imaš. Hajde da krenemo od početka. Kako ti znaš Aneli? Ja sam te predstavio kao njenu bivšu prijateljicu. Pa da, i najbolja prijateljica i najbolji neprijatelj. Što se tiče nje, ja znam stvarno istinu o njoj, imam sve dokaze. Tako da, ja mislim da će ona tek na mjesto 3 leksa urina da pije 6 na dan. Kada kažeš imaš sve dokaze, šta je to ono što ti posjeduješ u svom telefonu kao dokaz protiv nje? Imam to kao koliko ona predstavlja tamo da voli svog bivšeg čovjeka, to što nije isto, ona voli pare. Ona definitivno samo pare voli i to je njoj u glavi. Ona definitivno ne ispada žrtva tu, nego hoće da uzdigne svoje ime uz nekoga koje je bolji od nje. Kada kažeš voli pare, mi smo pitali Asmininog oca, davao je izjavu, pitali smo ga da li se Aneli bavi prostitucijom. On je tu ostao vrlo onako zagoneta, nije odgovarao, pa me zanima, kad kažeš da voli pare, da li znaš nešto na tu temu? Pa definitivno. Iz pouzdanih izvora sam dobila informacije. Ona se je prodavala za 50 eura. Prodavala se za 50 eura? Tačno, tako. A čekaj, koji je onda cilj njenog ulaska u Zadrugu? Pa da zasluži pare, da bude žrtva, da bude u očima naroda žrtva, da glasaju za nju. To ona sve radi igrom, to je ona dobro isplanirala sve prije ulaska. Negdje li misliš da će ona, nakon toga što sad postane popularna i poznata javnosti, moći da podiže tarifu, da više ne radi za 50? Pa sigurno moguće da bi možda sad dobila 150 na mjesto 50 eura. Znači sa 50 na 150? Definitivno. Dobro. Komentarisali smo malo pre početka emisije. Malo ko zna da je, to jest, znaju da je bila u problemu sa Asminom i sve stvari koje su dešavale između njih, ali malo ko zna da je ona njega pretukla u jednom trenutku i mu je razbila glavu. Ti imaš taj dokaz, je li tako? Da je ona njemu otvorila glavu. Ako možemo, ja ne znam da li možemo to da pustimo sada, koliko je snimak može, pošto je necenzurisan, ako nam daju odobrenje da pustimo taj snimak, ja bih volao da ga pokažeš. Pokazat ću. Ona je njemu u jednom trenutku tražila kokain, ali on nije bio za to. I naravno da je dobio flašu u glavu i ja to imam dokaz tu. Evo, ti možeš da okreneš. Sad nam samo recite koju kameru da gledamo. A sad će kolega da zoomira da se to vidi na ekranu. E, tako. I sad može, ako... Znači, čovjek fino pokazuje kako je dobio. Ja ću probati da zoomiram to malo, evo, da vidite ovdje. Tu se zaista vidi krv polupana glava. Nije sve jedno. Ti kažeš da je ona konzumirala narkotike i kada nema, ona padne u krizu i onda ne bira sredstva na koga će da... Definitivno, to je tačno. Imam i jedan snimak gdje
gdje je izašla sa svojom prijateljicom vani, gdje je zvala svog bivšeg da ju pošalje iz Dubrovnika. Kakav, možeš to da nam pokažeš? Mogu, da. Eto, to su opet velike stvari za koje niko ne zna. Mada, bilo je ovdje i gosti u koji su komentarisali da je Aneli ispala žrtva. Nakon svega ovog što se sada dešava, kažu da je ona ispala žrtva. Ona uopšte nije žrtva. Ona samo glumi. Ona čitavo vrijeme igra. Samo malo da ja... Dobro, nije nikakav problem. Vidim da ni tebi nije sad svejedno kad pričaš, iznosiš te neke stvari o njoj, ali verujem da... Je li tebi možda načinila neko zlo? Nije meni, ali ja ne volim osobe koje glume žrtvu i podižu sebe na osnovu tuđeg imena. Mm-hmm. I to me najviše u životu naljuti. Ja sam riješila sve što znam da otkrijem danas. Dobro. Reci mi, da li je ona Staniju komentarisala od ranije? Da li je ono, poznavala, čula? Pretpostavljam da jeste. Ne, ona je svog bivšeg muža optužila da je u vezi s jednom Valerijom. Uopšte nije Staniju uzimala usta. Znači, to je sad neka druga osoba, nema veze sa Stanijom? Nema veze uopšte. Ko je ta Valerija? Stanija je se pojavila kad je ona, znači, ušla taj dan u Elitu. U Elitu, aha. Da. A Valerija je bila pre Stanije? To je bila, ona je pretpostavlja kao da je njen bivši muž, bivši čovjek, momak, da je u vezi s njom. Ona je samo nagađala jer nije znala pravu istinu. A koja je ta Valerija? To nekako da dođem do... To je prijateljica od njenog bivšeg. Nije uopšte, nisu bili u vezi. Znači, to je njena neka prijateljica. Ona je sumljala da je njen bivši muž sa njom u vezi, u kombinaciji. Da. Dobro. Znači, tu se samo otvaraju neke nove stvari. Stvarno ne znam više... Šta da te postavim sad, jer ja sam se pogubio u celoj ovoj priči, ali nadam se da oni koji nas prate su naprosto razumeli sve ono što si ti htjela da kažeš. Asminovi roditelji znamo da nisu bili dobri u odnosima sa Aneli. Oni su više puta isticali da je ona loša majka, ali da ne vodi računa o higijeni. To je istina. Ona ne može da vodi, mislim, ne može jednostavno ne brine o sebi, o svojoj higijeni pa da brine o djetu. Znači, kad jedna žena svoj prljavi veš iznosi na neko vidno mjesto, znači, definitivno njen bivši čovjek nije mogao ni spava s njom. U zadnje vrijeme on uopšte nije mogao imati odnose sa njom, zato što je nalazio takve stvari, znači, koje su se njemu gadile. Šta je to što je nalazio? Pa su se njemu gazili. Eto, to me zanima. Koje su to stvari? Šta je on nalazio? Unutrašnji prljavi veš, znači mjesečnica, ulošci, sve je to ostavljala na vidno mjesto. Mm-hmm. Kakva je ona majka? Po meni. Ona sebe pravi dobrom majkom. Misliš, predstavlja sebe u realitiju kao dobru majku, kao uzornu majku? Kao... Ali, po moje mišljenje, ona nije, ona uopšte ne zna ni da brine o djetu. Mm-hmm. Znači, nju zanima da ona danas izbaci na TikTok pare, da ljudi vide kako ona ima para. Znači, to je njoj cilj u životu bio. I da ne mora nikad raditi, da uvijek dobiva svog bivšeg muža. Zato je i navodno ona njega toliko voli. Ona voli samo pare. Pojavile su se pre neki dan i tekstovi kako je bila u drugom stanju sa bivšim dečkom Ive Grgurić i da je za abortus, prekid trudnoće, tražila od njega 30.000 evra da ga je ucjenjivala. To je tačno. Ona njega cijelo vrijeme ucjenjila zato da on njoj naplati taj novac da ona abortira jer ona nije željela to dijete. Da, to su stvarno... Šokantne informacije. Ti si rekla, imaš i glasovne poruke. Imam, da. Glasovne poruke koje su upućene njegovim roditeljima, ako se ne varam, je li tako? Evo, možeš slobodno ka bubici da prisloniš, da čujete kako Aneli se obraća Asminovim roditeljima. Ali neće nešto. Evo, doleticam. Evo, s prijateljicom. To je kada je tražio. Jednu liniju, nešto, ja moram... Sakrivati nešto, ja moram da tražim, šta moram ja, šta hoćeš ti?
Evo, to je ona. Asine, nisam ti probala, evo, rekla sam ja tako, ni odo nazvati Asina, ali neugodno mi je bilo. Eto što sad, gotovo je, bajka. To kada je tražila kokain iz Dubrovnika da ju donese. Dobro, evo ovdje samo tu. Ali ti ćeš morati dokazati čije su firme i ona te je tolika auta i sve ćeš morati dokazati. Ganjat ćemo se tako. Pa važi, onda važi. Toliko ona njega voli, o toj ljubavi. Alimentacija od 150-250 eura da čovjek vozi toliko auta i živi u takvim kućama, sve će se to treba dokazati. Znači tu ona njega optužuje... Pa dobro, dokaze ćemo onda vidjeti sve tvoje i moje i to je to. Da, ona njega optužuje da će mu policiju poslati. Gdje ti misliš da živiš? U kakvom? Živiš u Austriji, čovječe. Pa to je okej, nećeš dobiti stvari, ne znam što sam ti... Znači ona to sve radi zato što on joj neće da da novac za narkotike, ili tako? Definitivno. Evo. Aha. Čitavu godinu stojim u lincu usranom i ne mogu s prijateljicom kad popijem da uzmem jednu liniju ili nešto, ja moram. Dobro, to smo imali prilike taj snimak da čujemo, da ona traži sa prijateljicom da uzme liniju. Čitavu godinu stojim u lincu usranom. Nije to. Ja se izvinjavam zato što... Evo, probaj sad. Aha. Ajde, probaj ponovo. E. Ne, to je isti. Da, pa ništa, ajde da prokomentarišemo. Evo, taj snimak si mi pokazivao. Čisti, sinu, pa nisam ja budala. Ma napušte se vi meni kurca. Ama ostavljala, da sad mi žao što nisam se posrala i ostavljala, a i tebi u kuću donijela. Tako je ona imala odnos sa svojom bivšom svekrvom. Znači, ovaj poslednji razgovor je onako malo neugodan. Stvarno, osoba koja se tako obraća njegovim roditeljima, verujem da nema... Nikako nije imala poštovanje, pre svema, ni njemu, ni njegovim roditeljima, ali ne znam, ti kažeš da kao majka je još gora. Ona nije imala poštovanje ni prema svojim roditeljima, kada ona svoju majku naziva kurvom. Znači, to vam je sve jasno. Ona je svoju majku nazvala... Ona je svojom majkom nazivala kurvom. Zašto? Zašto je to radila? Uvijek kad je bila u svađu, uvijek kad nije imala da uzme nešto, za nju su sve bile kurve. Znači, njen glavni problem jeste konzumiranje narkotika i ona kada nema narkotike u sebe, ona ne bira ni sredstva, ni reči, kako će koga da povredi i uvredi. Ne, definitivno. Znači, ona je u neku ruku zavisnik, je li tako? Zavisnik, da. Znači, ona je ušla u zadrugu da se leče, šta? Pa ušla da zaradi novac, da ne mora više krast. Ona je s najboljim prijateljom, nju su uhvatili u Berlinu kako je ukrala novac i protjerali su ih. Ona je radila sve za novac. Ja ne znam, ja mislim da se ova Pandorina kutija tek otvara i da će, svi smo zanemili, ne znamo ni šta da kažemo više, da ćemo tek saznati neke nove informacije i sve, ali evo, skoro je osvanula vest i na našem portalu da je Mustafa Durđić, otac od Asmina, 2021. godine objavio post gde je rekao da je Neli umrla za njih kada je ona pretukla njihovu ćerku. Tako da, mnogo nasilja, mnogo svega što ne treba da bude, ali ja to iskreno kažem, jedva čekam ako se pojaviš u zadruzi to suočavanje sa njom, da vidim šta će ti ona reći kad te bude ugledala, jer verovatno zna sa kakvim informacijama ulaziš. Ona će tu napraviti haos, ona će tražiti da izađe vani, zato što zna da su to informacije tačne. I ona će na sve načine... Kao da ispadne kao da to nije istina, ona će na sve načine gledati da izađe vani. I tražit će 100% od produkcije da izbaci. Pa dobro, ona ne mora da traži da izbaci, može sama da izađe, tako da to je to. Nebo, eto, ti si neko koji je svedok, da, svemu tome što se dešava, gledaš Aneli u zadruzi. Kako ti se ona čini? Pa znaš kako, nisam adekvatan sagovornik za tu temu, znaš. Dobro, ovo su ipak neke stvari koje su... Ja mogu da komentarišem odnos njihov prema meni i to, ali ovako, ono što čujemo... Koji ti pesmu tražiš, to mi reci. Daj mi vina da se napijem.
Pa sad su, što ja kažem, šareni, ovaj, neki vole ovo, neki vole ono, tako da, da nisu mi još, nisu se još odlučili, tek je druga žurka prošla, a da, da, tako i još uvijek su sveži, da. Još uvijek prvih mjesec dana je, i još uvijek znaju pesme koje su napolju, za dva mjeseca vidjet ćemo, kad budu krenuli nostalgija i to, da, će biti haos. Što da vam kažem, došli smo do samog kraja i emisije i ovog segmenta show biznisa. Ja se nadam da vam je bilo ugodno, da nisam... Super. Ja sam ti rekao da ću sa tobom lepa lako. Energija, tako, lepa energija, to ja sam rekao da ću sa tobom lako, je li tako? Da, tako. A sa njom je bilo malo teže. Da, malo teže. Zato ozbiljni, što ipak je tema zaista onako, ima toga dosta da se kaže. I ja bih voleo posle emisije da ostanemo i da na portalu pustimo sve ovo što ti rekla sa svim tvojim dokazima koje si nam donela. Tako da pratite i portal Informera gdje ćemo vrlo uskoro objaviti sve ovo o čemu smo sada pričali. A sutra vas čekam sa novim gostima i vrlo zanimljivom temom. Hvala Gorane, hvala gostima na ovom razgovoru. Mi smo stigli do kraja Info dana. Vi čitate informer.rs, naš portal sa svim vestima, ali i svakako naše najtiražnije novine. Tako je. Nakon nas su Ana, kolega Aleksandar i Ksenija. Izvinjam se, već je kraj dana. Jedva čekamo da završimo, da se ismijemo lepo. Hvala vam na vašoj pažnji. Nakon nas tamo u ponedeljak. Da. Pošto ide vikend, ali nema veze. Hvala vam puno. Da, hvala vam puno. Bilo mi zadovoljstvo i prijatno. Uviđenje.